Poštovani građani, poštovani odbornici, i ova odluka o izmjenama i dopunama odluke o budžetu grada Pirota, između ostalog kao i ovogodišnji budžet grada Pirota, kao i budžet grada Pirota koji će biti dat za 2022. godinu, zaista nije skrojen prema interesu Pirota i Piroćanaca, već prema interesima partije i bratije. Da bi ovo ilustrovao, jedna od najflagrantnijih stavki u ovom budžetu je kupovina hotela Stadion. Dakle, građani Pirota su rešili sve svoje probleme, rešili smo odvođenje vode iz kanala Rogoz, rešili smo problem zgrade hitne pomoći. Ova vlast je dovela asfalt do svakog sokaka i svakog sela, kao što su govorili. Izgradili smo nov starački dom, izgradili smo novu autobusku stanicu i sada više nemamo šta da radimo, pa ćemo kupovati hotel Stadion. Iz kog razloga? Iz razloga meni nepoznatog. U samom statutu grada stoji da se grad Pirot, kao i svaka druga lokalna samouprava, ne bavi niti ugostiteljskim djelatnostima, niti hotelijerstvom, niti ima pravo da se bavi bilo kakvom drugom privrednom djelatnošću. Koja je svrha kupovine? Ne razumem. Dom vojske, nesređen, veliko ruglo u gradu. A mi sada idemo dalje. Kupujemo nešto što nama zaista nije potrebno. Kao što smo svojevremeno govorili, i u portfoliju javnog preduzeća Vodovod i kanalizacija je bio deo Stadiona, pa i čitav gradski bazen, iz meni nepoznatih razloga, i dan danas nisam dobio obrazloženja, ali kasnije je to valjda prebačeno na Republiku, pa je i iz kapitala tog preduzeća sva ta imovina isključena. I ove izmene budžeta, kao i budžet, definitivno idu u prilog privatizacije budžeta, i to kako? Tako što će se i na ovoj sednici doneti uredba, da kažemo, o izmenama komunalnih djelatnosti, tako da će krupan kapital i korupcija sada ići u komunalne djelatnosti. U obezbeđivanje toplotne energije, u privatizaciju vodovoda, privatizaciju toplana, privatizaciju svih onih komunalnih djelatnosti gdje će gradovi vrlo lako ispuštati one ingerencije koje su im date i za koje su osnovani od strane osnivača, odnosno grada, a polako će sve to ići u ruke privatnika, odnosno partije i bratije. To su, kao što je bilo i u Južnoj Americi svojevremeno, došle do privatizacije, do ulaska krupnog zapadnog kapitala u javna komunalna preduzeća i to je dovelo do višestrukog povećanja cena usluga, pre svega vode, toplotne energije itd. Ovdje u budžetu za kapitalne subvencije vidimo da i dalje dajemo velike subvencije, na primjer javnom komunalnom preduzeću Gradska toplana, 23,5 miliona. Još uvijek nije otplaćen program KFV, dakle grad Pirot iz budžeta, građani Pirota plaćaju KFV-u onaj kredit koji je dat toplani za izgradnju nove kotlarnice, a vidjeli smo na prošloj sednici da se sada planira šta? Da se da u ruke privatniku dodatni kapacitet gdje će privatnik isporučivati i gdje ćemo mi biti u obavezi da otkupljujemo toplotnu energiju od privatnika i isporučivati u sistem. Ja nemam ništa protiv toga da bilo koje preduzeće napravi svoje toplane, napravi svoje toplovode i da onda na slobodnom tržištu prodaje energiju ili neki drugi svoj proizvod. Ali ovdje su sada komunalne djelatnosti, komunalna infrastruktura, imovina javnih preduzeća, dakle na raspolaganju svima onima koji žele da krupan kapital ulože i vrlo brzo ga vrate. Tako da, ukoliko dajemo ove subvencije toplani za projekat KFV-a, ja se pitam šta će se desiti sa tim kapacitetima koje smo izgradili, šta će se desiti sa kotlarnicom na gas, na mazut koja je napravljena sa onim rezervoarima. Mi dalje plaćamo taj novac, a sada će doći neko drugi iz partije i bratije da
nama prodaje toplotnu energiju. Dakle, opet mi nije jasno zašto smo dali taj novac i ako ti kapaciteti ne rade, ko će odgovarati za to. Isto i vodovod i kanalizacija, 17 miliona dajemo subvencije KfW-u. Napravili smo fabriku za preradu voda, a i dalje pijemo vodu iz azbestnih cevi, jer kao što znate, od vodoizvorišta Krupac do fabrike vode, vode stare azbestne cevi za koje smo čuli da izazivaju veliki procenat malignih oboljenja kod građana iz tih sistema koje opslužuju. Po rebalansu budžeta, dakle, 26 miliona za eventualnu kupovinu hotela Stadion, dakle, novca imamo, a ulazili smo u javno-privatna partnerstva, na primjer, sa osvjetljenjem i sada dajemo veliki novac i za to. To je sve nadogradnja onoga što sam malo pregovorio. Javna komunalna preduzeća ispuštaju svoje djelatnosti. Ja sam siguran da je javno preduzeće Komunalac moglo da uradi taj projekat i mnogo bolje i mnogo jeftinije i sa većim uštedama. Ali ne, mi sada ispuštamo sve te djelatnosti i to ide u ruke privatnika. Vidjeli smo da to jako, jako loše ide. Građani se žale na kvalitet osvjetljenja. Da li je sada to njihov subjektivni osjećaj ili je to zaista tako, ja bih voleo da neka nezavisna kuća uradi merenja pa da vidimo šta smo imali pre toga, a šta imamo sada. Sve ovakvi svi potezi, javno-privatna partnerstva će dovesti do smanjenja kvaliteta usluga koje građani dobijaju, do privatizacije budžeta i slivanja novca iz budžeta u privatne ruke, a građani će iz svega ovoga imati samo skuplje i više cene usluga koje treba da dobiju. Nedostajuća, želeo da, da saznam šta je, stalni troškovi, nedostajuća sredstva za javnu rasvetu još 9 miliona. Znači, za javnu rasvetu još 9 miliona, a nije kvalitetna, nije dobra. Pa bih želeo da znam zbog čega se opredeljuju ta dodatna sredstva. Dakle, za projekat javnog privatnog partnerstva, rekonstrukcije sisteme javnog osvjetljenja, 18 miliona dajemo. I ovdje još za javno privatno partnerstvo 20 miliona za isporuku toplotne energije. Sve to su građani Pirota mogli da dobiju na taj način što bi se direktori javnih preduzeća koje imamo za različite komunalne djelatnosti malo bolje potrudili i da nije bilo ovog upliva privatnog kapitala u naš budžet. Moram da upozorim sve vas i građane da će tek dolaziti do ovakvih pojava i da će doći do skoka cena raznih usluga koje građani dobijaju. Ja, gospodo, vas u potpunosti razumem, nije to volja gospodina gradonačelnika i njegovih saradnika, to su neki trendovi koje su lokalne samouprave, dakle, lokalne samouprave su izgubile nezavisnost i uglavnom svi ti diktati idu, kako bi naši rekli, odozgo. Hvala puno. Hvala. Gradonačelnik Vladan Vasić se javlja za reč. Izvolite, gradonačelniče. Dobar dan svima. A onako, odbornik Žarko Dović je rekao više puta, nije mi jasno. Ja bih rekao da ste vi, gospodine, jedan loš đak. Svaki put vam ovdje objašnjavam po jedno 15-20 minuta i svaki put vi kažete nije mi jasno i ne znam. A dođite, objasnit ću vam sve što treba, da ne pokazate svoje neznanje pred odbornicima. Ali da krenemo redom. Šta ste vi predložili? Ste vi čuli neki predlog? Ništa. Jedno 10 puta ste rekli građani Pirota, građani Pirota. Pa građani Pirota su imali pravo, mogućnost da glasaju. Koliko ste glasova dobili na prošlim izborima? Koliko? Koliko odbornika imate, a koliko ima skupštinska većina? Predložite nešto, glasajte, ubedite argumentima, za sve ispravno ćemo glasati i mi. Ove foskule, nije mi jasno, ali da pitam, su zaista otrcana fraza. A da vidimo što vam nije jasno.
Konkretno pitanje ste postavili za šta 9 miliona dinara? Za struju. Ove svetiljke koje obasjavaju grad uveče troše struju. A sad da vam kažem oko javno-privatnog partnerstva. Koliko tu ništa ne znate. Koliko tu ništa ne znate. Komunalac nema kapaciteta. Ni finansijskog, ni kadrovskog, da uđe u promjenu sistema javne rasvete koja je preko 50 godina nadograđivana. Pa smo krpili 50 godina ulicu po ulicu, razni sistemi javne rasvete, razne sijalice, razna priroda sijalica, ovde je natrijum, ovde je živa, ovo troši 450 vata, ovo ne znam, troši 300 vata i tako dalje, i tako dalje. Jedan kompleksan sistem koji je 50 godina nadograđivan, mi sada kompletno remontujemo. U komunalcu ima dva električara, koliko ja znam. Doduše imaju onu auto dizalicu, ima dva električara. Ako vi mislite da sa dva električara možete za 3-4 meseca da promenite 6000 sijalica, usput to vredi negde oko 800.000 eura, odakle novac za to, onda svaka vam čast. Ja mislim da je ovo izuzetno dobar primer javno-privatnog partnerstva gde naravno i jedna i druga strana imaju korist. Privatni partner je plasirao svoj kapital i u narednih 10 godina će dobijati određenu apanažu za to, kao da smo uzeli od banke kredit, samo povoljnije, a mi smo dobili značajnu uštedu na javnoj rasveti koja će funkcionisati narednih 20 godina. 30 i više. A koja je ušteda? Čuli ste da je električna energija za pravna lica poskupela više struko. Evo mala analiza. Plaćali smo negde oko 48 miliona dinara godišnje javnu rasvetu sa održavanjem u 2020. godini. Da nismo ušli u sistem javno-privatnog partnerstva i promjena sijalica, ove godine bi platili struju 85 miliona dinara. Zapamtite taj podatak, 85 miliona dinara. A mi ćemo već u ovoj godini ostvariti uštedu od preko 25 miliona dinara. Taman za ceo stadion. Zato što smo promenili sijalice. Da smo čekali vaše predloge, da ne znam, uzimamo kredite, da ne znamo dakle, nađemo milion eura da promenimo javnu rasvetu, sad bi plaćali 700.000 eura samo troškove struje. A ovih 9 miliona dinara jesu troškovi struje, zato što je povećena struja više struko, a mi smo planirali na nivou cena iz 2020. godine, ali kao što vidite, ne plus 20 ili plus 30 miliona, nego upravo zbog uštede plus 9. Kad već pričamo javno-privatno partnerstvo, da skočimo malo i na toplanu. Što se tiče javno-privatnog partnerstva za grejanje škola, odlični su nam i efekti i iskustva. Grejanje je bolje, to sam više puta rekao i zato kažem da ste loš đak jer ne znate da naučite osnovnu stvar koju ponavljam nekoliko puta. Znači, grejanje je bolje, jeftinije i 30% uštede imamo. A promenili smo kotlove koji su koristili lož ulje, ekološki neefikasno i nepopularno, da tako kažem, i koristimo biomasu. Privatni partner je uložio 600.000 eura i posle isteka 10-12 godina, što je veoma bitna stvar, grad Pirot postaje vlasnik svega. Što se tiče škola kotlova, što se tiče rasvete, svih svetiljki. To je po meni win-win kombinacija. Gde je tu nešto loše, nešto ekonomski neopravdano, ili kao što vi volite da kažete neke, ne znam, koruptivne radnje. Gde? Kažite. Nemojte foskule. Dakle, što se tiče grejanja, odakle vam ideja privatizacije javno-komunalnog sektora? Ko je pomenuo privatizaciju? Koliko ništa ne znate, pokazuje rečenica koju ste rekli, šta će biti sa kotlovima koje smo radili sa KFE-om? Pa tu će biti i radit će. Jer projekat na biomasu podrazumeva, a vidjet ćemo šta će na kraju reći radni tim koji će formirati grad Pirot u sradnji sa Kancelarijom za javno ulaganja, koji će to obim investicije i opšte kapacitet kotla biti, ali otprilike on treba da nosi grejanje grada na nivou 70-80%. A u pikovima će opet ovi kotlovi da uskaču, jer biomasa ne može da greje grad, ne znam, u tim pikovima jutarnjih razreva, večernjih razreva i tako dalje. S druge strane, preći ćemo na sistem koji koristi biomasu. A biomasa je tu u okolini. Ko će to graditi? Znači, kotlarnica koja će isporučivati toplotnu energiju na biomasu vredi negde između 4 i 5 miliona eura. Jel treba sad iz budžeta grada da uzmemo 4 i 5 miliona eura, a onda da odustanemo od svih tih, što ste vi rekli,
projekata koje ste navjeli, reći ću mi za to, i da gradimo objekat na biomasu, da sve zanemarimo jednu godinu, dve, tri dana, ili da uđemo u javno-privatno partnerstvo. Naravno, privatni partner ima kapital, plasira ga u to, kao što sam već rekao kod rasvete, kao da daje kredit po mnogo povoljnim uslovima, iz toga ima korist, ali ima i grad. Ako sračunamo, a pre neki dan sam tražio direktora toplane da mi sračuna koliko nas košta kilovat toplotne energije. Dakle, toliko i toliko tona gasa, radna snaga, grejanje, struje i tako dalje, koliko isporučujemo toplotnu energiju, podeli da znam koliko košta. Košta negde oko 50 i 60 eura po kilovatu. Znači, to je gornja cena po kojoj ćemo mi verovatno tražiti da se, ili ćemo vidjeti na javnom nadmetanju ko će dati bolju cenu. Mi nećemo imati cenu veću od ove. A to znači stabilnost u ceni nadalje, ako pređemo na biomasu, čak znači 24 časa grejanja i mogućnost da priključujemo dalje korisnike. Dakle, privatni partner gradi toplanu, gradi koto, ulaže novac u koto, njegovo je da obezbedi masu za grejanje, odnosno gorivo, a mi kupujemo toplotnu energiju od njega po ceni koja nije veća od trenutne cene i grejemo grad. Gde je to ekonomski neisplatljivo? Kao za škole. Da smo mi obezbeđivali, kao u ranijem periodu, gorivo za škole, lož ulje, da smo uložili 600.000 eura u kotlove, grejanje bi nam bilo skuplje nego sada, 30% više bi trošili toplotnu energiju nego sada, izvinjam se, a grejanje bi bilo slabije. Gde je tu loša ideja o javno-privatnom partnerstvu? Prošli put, čini mi se, ni Vladica Tošić nije razumeo priču o javno-privatnom partnerstvu. Dakle, nije da toplana odbija javno-privatno partnerstvo, nego započinje proces i predlaže javno-privatno partnerstvo. Javno-privatno partnerstvo po zakonu može da predloži partner privatni, dostavljanjem studije izvodljivosti, ili onaj koga sprovodi, dakle javni. Da li je to gradska skupština ili je to javno preduzeće, zavisi od javno-privatnog partnerstva. Dalje, na osnovu te studije izvodljivosti, ta studija izvodljivosti se dostavlja Ministarstvu za privredu, koja ima komisiju za javno-privatno partnerstvo koja daje saglasnost na tu studiju. Mi smo u oba slučaja, naročito u slučaju javne rasvete, imali spoljnu podršku. Imali smo podršku Evropske banke koji su nam dali Nemce za izradu studije i za procenu studije i za pripremu javnog nadmetanja, odnosno javnog poziva za izbor privatnog partnera. Sve transparentno. Imaćete i vi i studiju i predlog ugovora i mogućnost da odlučujete o ugovoru i da pitate sve. Ne, to ništa vas ne interesuje, mislim, ne vas generalno, nego ove loše đake. Nego se pojavite ovde ili posle toga stojite na uglu hodnika da bi na konferenciji za štampu nekoliko 3-4 foskule rekli da bi se to čulo ili da bi to vi prepričavili, da bi to dalje delili i rekli i deli što vam rekao. A argumenti? Nula. Šta ste još pitali? Aha, KFE, što dajemo KFE-u? Ako je loša saradnja sa KFE-om, ja ne znam šta je dobro. Znači, što se tiče vodovoda, 30% bespovratnih sredstava smo dobili od KFE-a. Ostalih 70% jesu pozajmica koju vraćamo KFE-u. Ne bih čak rekao ni kredit. Sa 3-4% ili nešto manje, ne znam ako je tu Zoki Nikolić ili Bratislav Ćirić nek mi isprave, je ta pozajmica. Ali 30% je bespovratno. A na ostalih 70%, sa 4 godine grace perioda, sa ne znam 7-8 godine vraćanja, sa 3-4% kamate, to je pozajmica koju vraćamo. E sad, da bi toplana mogla to samo da vraća i da bi kupovala energent, koliko cena toplotne energije treba da bude? Treba da bude do 30-40% veća. Jel ste za to? Ili ste da cena toplotne energije bude ista, ali da onda pomognemo našem javnom preduzeću ne da ne ekonomski posluje, nego da taj, tu investiciju koju je uložio KFE, vrati. I to smo uradili. I toplani i vodovod. I sledeće godine ćemo predložiti subvencije toplani ako treba i direktno za poslovanje, da ne bi došlo do povećanja cena. A vi budite protiv toga. I objasnite što ste protiv toga. A posebno me pogodila priča o azbestnim cevima i kancerogenim
stvarima jer ste vi lekar. Ajde, kažite. Ali kažite argumentovano. Koji je to procenat ljudi koji je dobio kancer, ne daj Bože, zbog tih azbestnih cevi? Odakle su ti ljudi? Jeste vi svesni o čemu pričate? Pa dođite, kažite broj, porast, pošto ste lekar. Nema toga. One su nekada, kada su ugrađivane, sigurno ispitivane i dobre. Šta je problem kod azbestnih cevi? Kad dođe do kvara, kada dođe do krpljenja tih azbestnih cevi, dolazi do te male poroznosti, odnosno ti mali sitni delovi u tom ograničenom obimu mogu da dođu do vode. Ali daleko od toga da je to kancerogeno na nivou epidemije. Daleko od toga. Drugo, kad je KFE u pitanju, dobili smo novac i rešili crpnu stanicu Berilovac. Se sećate vi januarskih poplava? I koliko je problema u okolini bilo sa snabdevanjem vode? Znate koliko je dana bilo u Beloj Palanci vanredna situacija zbog vodosnabdevanja? Kad okrenete česmu, ne teče voda koja nije za piće, nego mutna voda kod njih. Crpna stanica Berilovac je otklonila sve te probleme. Po tim evropskim standardima, jedna N2 jedinica, to je jedinica za merenje mutnoće vode, je dozvoljena. A to je da vodu i ne vidite da je ni blago mutna, ali već nije za piće po nama. Kod nas je na ulazu bilo preko 70 N2 jedinica, a na izlazu je bilo manje od 1. To nam je donala saradnja sa KFE-om. I ulaganje u crpnu stanicu Berilovac, ne znam koliko, miliona i po 2 miliona eura. Jeste vi protiv toga? Ili vi mislite da može sve čarobnom štapićem, pokažete, trp, crpna stanica Berilovac, hop, rasveta, hop, energana. Či vi, kad izađete ovde, imate odgovornost za javnu reč. I kad kao lekar kažete, epidemija kancerogena iz azbestnih cevi, to će običnim ljudima izazvati paniku. A pri tome pričate neistinite stvari, stvari koje ne poznajete, stvari o kojima ne znate, stvari koje vam nisu jasne. To bi slično bilo kao sad ja da vama počnem da pričam o operaciji žuči. Zamislite, ja elektroinženjer, počnem da pričam o laseroskopskoj operaciji žuči. Ne da bi bilo smešno, nego bi bilo jadno. A vi tako otprilike delujete za ovom govornicom kad počnete da pričate o budžetu. Kažete, sagradili smo, čarobni štapić, op, dom za stare. Op, autobuska stanica, izvinite, ali mi nemamo čarobni štapić. Ako ga vi imate, pokažite ga. I stavit ćemo vas da budete gradonačelnik i da vam sve probleme rešite, ja ću prvi glasiti za vas. Dom za stare nismo sagradili tačno, ali to je projekat koji je ušao u plan za kapitalne investicije, radi se projektna dokumentacija. Kad ćemo i koliko to košta i odakle ćemo za to novac da skupimo, vidjet ćemo. Ja nikada neću da pričam lažne stvari i neistinite, pa da kažem sagradit ćemo sutra, a ne znam odakle i kako, nego kažem otvoreno, ne znam kako ćemo, vidjet ćemo da li ćemo moći iz budžeta ili saradnja sa nekom ministarstvom ili ko zna sa KFE-om koji vi ne volite, ne daj Bože da vas čuje KFE, baš bi mi bilo krivo. Rekli bi, koji su bre ludaci, dajemo im 30% donacije, dajemo im mogućnost da grade energanu, da grade vodovode, oni neće. Sad se borimo za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Znate koliko košta postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda? 15 miliona eura. Ajde, kažite, izađite ovde i kažite, nećemo donaciju KFE-a, nećemo u saradnju sa ministarstvom, hoćemo mi da gradimo postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, budžet od 18 miliona eura gradski, 3 miliona eura za plate i ostalo, ništa ostalo, samo gradimo postrojenje. Kažete to? Ne, vi ćete reći, treba nam postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, ali zaista je sramota da KFE-u dajemo donaciju, nije donacija, oni nama daju donaciju. Znači, kad nešto pričate, da bi nešto kritikovali, budite argumentovani. Ovako, dajete priliku da vam se argumentovno odgovara. Dom vojske. Pa stvarno, onda vi ne živite u ovom gradu ako ne čujete da je u Ministarstvu kulture odobren projekat sanacije doma vojske, rekonstrukcije doma vojske. I mi bukvalno čekamo iz dana u dan da javna nabavka koju smo pripremili i dali Kancelarija za javno ulaganje bude objavljena. Preko 2 miliona eura će biti uloženo u doma vojske. Ako to niste čuli do sada, pokazuje kako se bavite politikom bez ikakvih informacija.
autobuska stanica, imali ste priliku da vidite da se radi plan detaljne regulacije za autobusku stanicu, a usput radimo i projektnu dokumentaciju. I doći će na red da se isto pitamo, kao i za zgradu hitne pomoći, odakle da nađemo novac, iz kojih izvora i kako, da to gradimo. A niste čuli za prihode i za rashode? Da smo ostvarili plan zarada mnogo više nego što smo projektovali. I mi smo možda ušli u projekciju poreza na zarade i prihoda od poreza na zarade kad smo usvajali budžet za 2021. godinu malo oprezno. I super je po meni što smo ušli oprezno, pa sad imamo priliku da vidimo da se to bolje ostvarilo, pa da podignemo taj prihod za 30-40 miliona dinara, nego da smo ušli previše optimistički, pa da sad taj prihod smanjujemo. E, tek bi onda trpili kritike, a možda onda i spravo. I sad ključno pitanje, šta će nam hotel stadion? Evo, ako ja mogu da formulišem vaš predlog, vi ga stavite na glasanje, da li ste vi odbornici protiv kupovine hotela stadion? Ako jeste, ako mislite da grad u Pirotu, pri tome ga niko ne kupuje za sebe. To kad vi pričate o, ne znam, partiji, brati, vjerojatno polazite iz svoje percepcije kako bi upravljali gradom, kupovali bi za sebe. Ovdje se kupuje za grad kao što je grad vlasnik i bazena, i kupališta, i toplane, i vodovoda, i crpne stanice Berilovac, i svega što smo radili, pa i kompleksa stadion. Pomenuli ste učešće u vlasništvu vodovoda u hotelu stadion, u kompleksu stadion. Tačno. Tad vi još niste bili ni odbornik, kada sam ja pregovarao sa ministrom privrede i tadašnjim rukovodstvom 1. maja o tome da grad postane vlasnik čitavog kompleksa stadion. Ja se pitam, šta bi bilo sa tim kompleksom stadiona da grad nije postao vlasnik? Šta bi bilo? Ajde, pitajte se vi. Bilo bi vjerojatno neviđeno ruglo. Nešto slično kao što je Ciglana. Stadion gdje igra Progres. Nekada. Ili Progresova Ciglana. A mi nismo vlasnik tog kompleksa. Nažalost. A trebali smo da budemo vlasnici i suradnici. Šta bi bilo sa glavnim terenom, sa pomoćnim terenom, sa kavezom, sa stadionom jedinstva, da nismo postali vlasnik kompleksa stadion. Znate kako su tada razgovori tekli? Ne sjećam ni ko je bio ministar privrede. Vođa sindikata je govorio to je vlasništvo 1. maja. I to su gradili radnici. Ja sam pričao, tačno, to su gradili radnici. Ali ti radnici su stanovnici Pirota. Ajde da sad grad postane vlasnik toga. Jer ako dođe neki privatni kapital, kao što je posle toga došao. Pitajte me ko je kupio taj u prvom naletu. Nicović. Kao što je došao Nicović, koga nije interesovao hotel stadion, propalo bi sve to. I došli smo do neke odluke, ali hotel nisu davali. Tad je priča naša, moja i mojih saradnika bila da kupimo ceo kompleks i hotel stadion. Hotel nisu davali, uhvatili su za to da su radnici 1. maja vlasnici hotela i će oni od toga prihodovati. Rukovodstvo se tadašnje složilo, ministar se složio i mi smo kupili sve kao grad, osim hotela stadion, parkinga ispred hotela stadion i umetničkih dela. Zašto se tada javila neka javna preuzeća kao vlasnici kompleksa stadion, kao što je vodovod i kumala? Zato što nismo hteli mi kao grad da dajemo novac za to, nego smo opraštali deo duga koji je 1. maj imao prema nama i prema našim komunalnim preduzećima za vlasništvo. Dakle, rekli smo, vi umjesto nama da dajete novac za dugove koje imate prema nama, porez na imovinu, naknada vodovodu, komunalcu, kome već, vi nam dajte stadion, a mi ćemo vam opraštati deo duga. I to je rađeno u sesijama nekih 5-6 godina. Kako su ovi opraštali dug, tako se vodovod, komunalac i grad upisivao u vlasništvo. Zato je vodovod imao vlasništvo nad hotelom stadion, zato je komunalac imao vlasništvo nad hotelom stadion, dok to nismo rešili da iščistimo iz njihovih knjiga i da vlasnik celog kompleksa bude samo grad. I tad nismo uspjeli da kupimo hotel, možda i našom tad krivicom ili greškom, nismo bili uporniji ili nerazumevanjem tadašnjeg sindikata i rukovodstva, ali nismo. Hoćemo li sad tu grešku da ispravimo ili nećemo? Hoćemo li sad da dozvolimo, a nije isključeno je licitacija u pitanju. Mi samo odobravamo novac za učešće na licitaciji. Možda će se pojaviti neko drugi ko će dati mnogo više novca nego grad i postati vlasnik.
ali ja hoću da mi bar probamo da budemo vlasnik. I okej, vidjet ćemo šta ćemo za tim raditi. Prvo, mi ne možemo da rekonstruišemo stadion, pogotovo zapadnu tribinu, zbog hotela. Hotel je ispod zapadne tribine. Kako da rekonstruišemo zapadnu tribinu ako mi nismo vlasnici hotela? Da li ćemo mi posle to dati nekom u zakup? Da li ćemo dati turističkoj organizaciji? Da li ćemo mi upravljati? Da li sportskom centru? Ostaje da pričamo. Ali ja mislim da treba da budemo vlasnici. Jeste li za to da ne budemo vlasnici umetničkih dela? A spisak umetničkih dela možemo, ja mislim da je i na sajtu, ali možemo da damo svakom od vas. Ove tri skulpture koje su u centru grada su u vlasništvu i dalje 1. maja. Tad kad smo rekonstruisali trg, ja sam razmišljao šta da radimo sa tim skulpturama, a tad je počela procena skulptura u 1. maju, da li bi mogli neku od tih skulptura da izložimo u gradu. Pa je ona čuvena suza, King Guido iz Uma, možda ću je pogrešiti ime, čuveni japanski skulptor, izložena u centru grada, bila je sakrivena tamo negdje u 1. maju. Pa imate Džamonju, koji ima skulpturu ispred zgrade Ujedinjenih nacija i u 1. maju. Pa imate mozaike, pa imate ovu Žena i muzika, francuski skulptor, pa Zec, koji su ko zna koliko vredne. Zamislite da kad smo rekonstruisali trg, da je neko od nas, na primjer ja, da smo imali ideju da gradimo neku skulpturu. Koliko bi to izazvalo polemike u gradu? Šta će nam skulptura? Koliko košta skulptura? Koja skulptura? Ko će da je gradi? Ko će da je radi? A mi smo to rešili vrlo elegantno. Skulpture koje je 1. maj decenijama pribavljao, koje su basnoslovno vredne, bez obzira na protok vremena, na amortizaciju, smo imali prilike da izložimo u centru grada i da ljudi uživaju u tome. Jel ste vi sad za to da ne kupimo to? Da dođe neko kamionima i da nam digne ove skulpture? Prvi bi izašli ovdje i rekli kako je grad dozvolio da trg ostane bez skulptura. Pa tako što nećemo učestvovati na licitaciju oko ne izglasamo da to bude u rebalansu. I to takođe pitanje jer je to licitacija. Ali ja se nadam da ćemo mi to ipak kupiti. I zato je bila priča sa stečajnom upravnicom 1. maja. Zamolili smo jednostavno da u istom paketu stavi ceo spisak sva umetnička dela i hotel stadion. Da hotel stadion učinimo neatraktivnijim zbog čitavog kompleksa umetničkih dela, a mi smo zainteresovani za jedno i za drugo. I izašlo nam je u susret, inače je sigurno bilo logičnije da jedna celina bude hotel stadion, da druga celina bude umetnička dela, da treća celina bude kompleks na Vrelu i tako dalje. I tu ćemo učestvovati. Da znate kakva je situacija oko kompleksa Vrelo. 3900 metara kvadratna je parcela na kojoj je objekat Subnora, koji se u sudskom postupku dokazao da je vlasništvo Subnora, ne 1. maja. Taj objekat ima pripadajuću parcelu od 700 metara kvadratnih. 3200 metara kvadratnih je na prodaju. Šta mislite, da li treba da učestvujemo u licitaciji i kupovini te parcela? Pri tome ne znamo da li ćemo je kupiti, ali ja mislim da treba da učestvujemo. Jer nam je ideja da kupimo i objekat Subnora i da ga pretvorimo u sličan objekat kao što je Karaula Dojkinci. Jer Karaula Dojkinci je loš objekat. Kupili smo je od vojske. Što se neko nije pobunio i rekao šta će nam Karaula Dojkinci? Pa smo iz dva projekta Evropske unije sagradili predivnu Karaulu Dojkinci. Potpuno opremljenu, proširenu, rešeno grejanje, rešeno spoljno okruženje, bez dinara iz budžeta. Mada i da smo dali iz budžeta, to je dobar projekat. Ali tako smo upravljali mnogim projektima. Uštedili ko zna koliko para, kako vi volite da kažete građanima Pirota. Kad to kažete kao da mi ovde ne mislimo o njima, a svake godine iz raznih ministarstava, projekata Evropske unije i ko zna kakvih legalnih tokova, mi u gradski budžet za razne projekte donesemo mnogo više novca nego što je iz izvornog budžeta za kapitalne investicije. Evo sada će na kompleksu hotela stadion da se gradi teren sa veštačkom travom iz projekata Evropske unije. Da nismo vlasnici hotela stadion, da li bi mogli da gradimo teren sa veštačkom travom? A onda bi se pitali gde je naša deca da treniraju fudbal. Da li je to mali, da li je to veliki, da li je to na mini piču ili na pravom terenu ili na terenu sa veštačkom travom. Gde da treniraju fudbal? Gde da plivaju? Gde da igraju basket? Ja ne znam u stvari za šta se vi zalažete kad kažete da ništa u ovom gradu ne treba. I za sve što predlažimo, nije to prava stvar. Pa šta je prava stvar?
Evo, kažite šta da uradimo sa tih 25 milijuna dinara koji su predviđene u rebalansu budžeta za kupovinu hotela Stadion. Šta bolje da uradimo? Jer mislite da je bolje da asfaltiramo dve ulice u gradu. Asfaltirat ćemo ih sledeće godine. Ali sledeće godine nećemo imati priliku da kupimo hotel Stadion. Da li ste još nešto pitali, a ja zaboravio da kažem. Mislim da niste. Pa želim vam da naučite lekciju ovog puta, da ne dobijete ponovo neprilaznu ocenu. Hvala. Hvala, gradonačelniče. Da li se neko javlja za reč? Žarko Todorović, izvolite. Evo ovako, pošto sam dobio brojna pitanja, dužan sam da dam i brojne odgovore. Sa ovih 26 miliona dinara koje ćemo sada dati za gradski stadion i sa 200 miliona koje smo prošlo puta na prošloj sednici konvertovali u akcije Tigra AD, moglo je da se napravi kompletno sistem javne rasvete. Od budžetskog novca. Ako grešim u matematici, ispravite. Ono što je jasno je da je azbest jako kancerogen materijal. I možete videti na internetu u brojnim studijama da se na zapadu taj materijal potpuno izbacuje kao jako štetan i izazivač raznih malignih oboljenja. Ukoliko to ne znate, gospodine Vasiću, možete pročitati, postoje brojne studije koje govore o tome. Kao što je izašla studija Instituta za javno zdravlje Batut o štetnosti vazduha za ljude u pojedinim zonama industrijskim, kao što su Bor, Majdanpek, oko cementara, oko Petrohemije, Pančevo, tim studijama jasno stoji da je zagađen vazduh izazivač malignih oboljenja mnogih sem karcinoma kože. Tako stoji u izveštaju Instituta za javno zdravlje Batut. U brojnim izveštajima ozbiljnijih zemalja nego što je naša, stoji da je azbest kancerogen, da je epidemija malignih bolesti, pogotovo digestivnog trakta, izazvana tim materijalom u odnosu na ranije godine, na ranije decenije kad je taj materijal krenuo da se koristi i da ga treba izbaciti iz upotrebe. Ne znam zašto se vrši ta zamena teza. Dakle, mi nismo protiv svega. Mi smo za nešto bolje. 26 miliona mogli ste da realizujete mnoge druge stvari što se tiče javno-privatnih partnerstava. Evo kako. Javno preduzeće Komunalac je moglo da bude nosilac tog projekta i da kao komunalno preduzeće koje je osnovano od strane grada, izvrši tu funkciju. Koliko sam ja video, tehnologija koja je primenjena u ovom javno-privatnom partnerstvu je prosta zamena sijelica, tako što se jedna ekipa sa jednim kombijem ide od jednog stuba do drugog uličnog osvetljenja i menja sijelice. O kakvoj to tehnologiji govorimo koje javno-komunalno preduzeće nije u stanju da izvede. Ima dva električara, da, vrlo lako može da se uzme i dodatno podizvođač radova, može da se zaposli nov kadar. Javna preduzeća zahtevaju ozbiljnu rekonstrukciju u smislu sistematizacije kadrova. Dakle, tu bi trebalo poraditi na tome da se poveća kvalitet kadra koji je u javnim preduzećima, da bi mogli da obavljaju upravo te funkcije. Ja tu najviše krivim direktore, ali i gradonačelnike, zašto to ne iniciraju. Ukoliko bi se kadar u javnim preduzećima popravio, mogli bi da rade mnoge druge veoma složene stvari, a ne samo zamenu sijalice. Ja možda budem loš đak, ali se trudim da budem dobar domaćin. Razmišljam na sledeći način. Koji će domaćin
dati nekom drugom, da mu kupi šporet, da mu kupi energent i da kod njega kući loži. A da mu pri tome sve to bude jeftinije nego da to radi sam. Centralno grejanje, svako samo po sebi, mora po definiciji da bude jeftinije nego individualno loženje. Sada je epidemija, masovna epidemija, gde se građani isključuju, nisu u situaciji da plaćaju grejanje koje im omogućuje gradska toplana. Zbog čega? Pa verovatno im je jeftinije da se greju na neki drugi način. Ovde je matematika potpuno jasna. Ukoliko javna preduzeća dobro rade, moraju da pruže jeftiniju uslugu građanima nego kada se to daje bilo kom drugom privatnom partneru. Ukoliko gradonačelniče tvrdite da to nije tačno, onda stoji problem verovatno u menadžmentu određenih javnih preduzeća. Privatnici su dakle sposobniji i sada ulaze na tržište i malo po malo, kao što ste i rekli, iz javno-privatnog partnerstva kotla za biomasu, pa i neki drugi stvari će verovatno pokušati da preuzmu funkcije javnih preduzeća. O tome govorim. 26 miliona je, dakle, po nama moglo da bude preusmereno na druge stvari, mnogo efikasnije i mnogo kvalitetnije. Nismo mi protiv svega. Ja sam ovde govorio o stvarima da poboljšamo kvalitet života građana Pirota i da se ponašamo domaćinski. Ko je govorio protiv gradskog bazena? Mi. Gospodine Todorović, ističe vam vreme povodom ove tačke dnevnog reda. Stvari koje su dobre i ovog puta ih ne kritikujemo. Stvari koje su loše, kritikujemo i kritikovat ćemo. Hvala. Hvala. Gradonačelnič, izvolite. A loš te znači, Todorović, loš. Jer da ste dobar, onda bi naučili nešto bar iz ove priče, a oni đaci koji ne mogu da nauče dva puta su loši. Nisam ni ja rekao da je azbest ekstra stvar. Zato smo promenili negde između 25 i 30 km azbestnih cevi. Ali sam rekao da tad kad je ugrađivan azbest i dok se voda eksploatiše kroz azbestne cevi, a nema kvarova, nije, kao što ste vi rekli, kancerogen. Dolazi do problema kada se kvare azbestne cevi. I naravno, potpuno je razlika između azbesta u građevinskom materijalu, u fasadama, u oblogu krova ili u cevi. I nemojte da mešate babi i žabe. I pri tome niste rekli nijednu brojku, nijedan procenat. Koliko se to ljudi, ne daj Bože, razbolilo. Pa to bi bila svetska katastrofa. To bi bila najprioritetnija stvar na svetu. Da je tako i da ste vi u pravu. Ali da je dobar materijal kada se desi kvar, nije dobar materijal. Da postoje odlivanja vode i gubici postoje i zato ulazimo u promenu azbestnih cevi. Da završimo oko toga. Dakle, i ja sam, ako se neko ikad seća, 2003. godine u predizbornom programu pričao da treba se izbaci azbest. I radimo na tome. Ali to je mnogo skupo. Sad ponovo oko komunalca. Ok. Uzmemo da imamo dva električara i dizalicu i da ćemo da primimo podizvođača još pet. Odakle nam 800.000 eura da komunalac promeni javnu rasvetu. I nije samo promjena svetiljki. Nije samo promjena svetiljki. Nego je i limitatori, i isključivanje nelegalnih priključaka, i merna mesta. Pazite vi sad kako mi funkcionišemo trenutno. Pri tome da dodam da posao komunalca izvorni nije vođenje računa o javnoj rasvjeti. Mi smo im to dodali na neki način na silu. Zna se za šta je komunalac. Održavanje higijene, zelenila, groblja, pijace, a ne javna rasvjeta. Čak smo mu i parking servis dodali da bi imali red u gradu. Ni tomu nije izvorna nadležnost. Dakle, ni govora o tome da komunalac treba da vodi računa o javnoj rasvjeti. Zato ima samo dva električara. Ali kažemo, dakle, 800.000 eura da damo mi iz budžeta, da komunalac uzme kredit, to niste odgovorili na pitanje. I zato je taj spoj javno-privatnog partnerstva dobar. Umesto da mi uzimamo kredite, ima te firme koje se stručno bave time,
i neko ko se stručno bavi time. Firma za knjigovodstvo je mnogo efikasnija nego da u svakoj ustanovi kulture, kao što smo nekad imali, a to pokušavamo polako da menjamo, imamo sistem knjigovodstva. Znači neko ko je specijalizovan za određenu oblast, prati tehnologiju, ulaže u kadrove, u opremu i bolje radi to. Dakle, rekao sam merna mesta i mi smo sada imali situaciju, prođe mjesec dana, elektrodistribucija nam isporuči račun, mi iz budžeta platimo javnu rasvetu. Nismo imali mehanizam da vidimo da li dolazi do porasta, potrošnje, do nelegalnih priključaka. Sada imamo. Na svaku grupu stubova javne rasvete bit će merno mesto. Koliko je ta grupa? 100 bandera, 2 ulice, ne znam, to su odredili ovi koji su radili studiju, ali negde 40-50 mernih mesta ćemo imati. Ta, uzmitmo ovako, na jedno mesto kontroliše 100 sijalica. Ako sledećeg meseca imamo mnogo veću potrošnju, znamo da se tamo neko nelegalno priključio, reagujemo. Imaćemo 70% i više smanjenja potrošnje za struju, za javnu rasvetu. I posle 12 godina smo vlasnik svega. I tih kotlova u školama ili sutra u toplani, i tih stubova, i tih sijalica, uz obavezu da 12. godine 90% i više sijalica radi, da bude u funkcionalnom stanju. Šta je tu loše? Gde je tu privatizacija na mala vrata? O čemu vi pričate? Ništa ne znate, evo, direktno vam kažem, ništa ne znate, a pričate. Ako se neko bavi, kao specijalizovana firma, toplotnom energijom, i zna da ovaj kotao bolji, efikasniji, da razvija sistem snabdevanja, pa kako ćete sutra da snabdevate biomasom? Koliko radnika treba da ima toplana koja seče po šumama, melje, radi sečku ili biomasu? Zar nije bolje da to radi neko drugi, a da mi po toj ceni koji sada isporučujemo toplotnu energiju ili nižoj, kupujemo toplotnu energiju. Gde je tu privatizacija na mala vrata? Čemu vi pričate? A sad da se dotaknemo tigra. Nismo mi dali iz budžeta novac, nego smo se odrekli nečega čega nema. A to znači da smo se odrekli onih poreza na zarade, ne znam, poreza na imovinu koji nisu bili u stanju da plate. Mi smo se odrekli toga, rekli smo, kad već niste platili, ne morate da platite, konvertovali u vlasništvo i omogućili firmi da radi, koji ima 1000 i nešto ljudi. Za šta ste vi? Da ih gurnemo u stečaj? Da im naplatimo tih 200 miliona? I da 1200 ljudi ne prima zaradu zbog vas? Jeste zbog toga? A jeste za to, kad ste i na prošloj skupštini i sada pričali da je to loša odluka. E vidite, država daje novac direktno, da bi se ljudi zapošljavali. Pa možemo, valjda i mi kao lokalna samouprava, da se odreknemo nečega što nismo ni prihodovali, da bi ljudi radili. A oni će, kroz porezne zarade, kroz povećanje zarada, kroz zapošljavanje, daleko kroz naredne godine više vratiti budžetu nego ovih 200 miliona dinara. A da smo to uzeli, smo ih gurnuli u stečaj, to bi bilo klanje vola za parče mesa. Eto. Tako ne rade domaćini, ja mi mislite da ste domaćini ili se tako deklarišete. Znači, najgora stvar u vašoj političkoj karijeri koju ste rekli je to da smo trebali od tigra da naplatimo 200 miliona, da ih gurnemo u stečaj, da 1500 ljudi ostane na ulici, to niste smeli da kažete. Ajde ovo, jesam za bazen, nisam za bazen, jesam protiv JPP-a, nisam, to ljudi ne vide direktno kao štetu. Ali da smo vas poslušali i da sad imamo ovde 1500 radnika da nam svižde i aplaudirali i da s pravom pričaju, sram vas bilo, niste hteli da se odrekne nečega čega nemate, mi smo sad na ulici, to niste smeli da kažete. A kad ste toliki stručnjak za direktore javnih preduzeća i kadrove, pa što se ne prijaviste na konkurs koji je bio javan za izbor nekog direktora javnih preduzeća? Da priložite plan i program, razvoj kadrova, pravilno upravljanje i da mi kažemo, vidite odbornici, Zoran Nikolić nije baš neki dobar direktor, Žarko Todorović je mnogo bolji. Da glasamo za njega. Hvala.